smo inače samim započeli ovaj projekat objavljivanjem jedne knjige Susreti na mostu, koju je preredila Kaja Panči Milenković, gde se on prvi put javlja kada je biblioteka u pitanju. I eto, došli smo na ideju da njegovi organski susreti koji su sada započeti, da se na kraju završe i objavljivanjem ove knjige. I ovo samo u stvari pokazuje da smo otvoreni za sve, i za starije i za mlađe, naročito za mlađe, da zaista želimo da pružimo priliku mladim autorima da se predstave široj javnosti. A naravna promocija biće održana 22. avgusta, takođe u dvorištu muzeja, sa početkom u 20 sati, a gost će biti Anđela Cvetković, promovisit će svoju zbirku pesama Trag na Nepcu, isto jedna mlada autorka, i verujem da na ovaj način možemo da najavimo i neke promene u izdavaštvu što se tiče Narodne biblioteke Pirot, da se okrećemo i mlađim stvaraocima.